Ponedeljak, pijačan dan, a mi se nalazimo u Bujanovac. Ovaj pijac u Bujanovac je poznat po celu Srbiju i kažu da se ovdje može nađu džabales stvari. Pa ajde vidimo da li je istina i da li ovdje ima nešto jeftino da se šopinguje i šta sve to imaju u ponudi Bujanovčani. Ajde vidimo. Prošli smo prvi deo pijac i tu ima svašta nešto roba široke potrošnje da se rucka, pomeranđe, jabuke, papuče, alati i to nas nešto konkretno ne zanima, ali ponuda je za sad sasvim korektna. Kada uđemo pitujemo neka žena prepoznala me od TikTok, koje mi treba, rekao ma ništa mi ne treba, ne kupuje se kad ti treba, nego kad nađeš jeftino, pitujem ga ima li nešto jeftino, kaže na drugu stranu. Ajde vidimo tu drugu stranu koja ima jeftino za sad pijac ko u Gradelicu, a za dalje ćemo da vidimo. I zanima me, da li postoji još neki poznat pijac u Srbiju ko ovaj što se kaže da je mnogo jeftin? Pišite mi u komentari da vidimo kude je najjeftin pijac u Srbiju i kude se može kupi nešto mnogo jeftino. Ali mora se porani, vjerovatno, ne znam, mi smo došli u 9 sati, mislim, koje ćemo ranije. Iz Njemačku. I koliko su, na primjer, veš mašine? Od koliko se kreće? Od 120 do 90. I može se probavde, može, a? Može sve. Ima kude da ga priključite. Ništa, snimamo video. Za YouTube, ne se plaši. Ne se plaši. Ne. Pravimo ti reklamu. Pravimo ti reklamu, bre. Za sad ima od pile sise, bukvalno od obuću preko alati, belu tehniku, patike, nove, stare i mogu da kažem da je ponuda onako baš dobra. Patike za planiranje smo našli neke za 15 evra, što je stvarno jeftino, duboke. Steper 3000 dinara, ali ima veliku manu steper, treba neki da vežba na njega. Neće sam da radi, tako da odustala sam od kupovinu. Šta da vam kažem? Konačno sam našao nekog da hoće da priča. Čekaj, moram da skinem bubicu, onda se čuje. Predstavi se, majstore. Ja sam Enis Šabani. Enis? Da. Lepo ime vaš, Enis. Hvala. I koje prodavate ovdje? Ovdje prodajemo sve. Šta treba, tu smo. I na više i na malo. Po jeftino li nego prodavnica, jest? Po jeftino. NPR, aj kaži mi, koje bi je na koji povoljno baš? Kako misliš povoljno? Pa koje na koji, da kažem, proizvod najšto ide? Što na koji... Pa sve iz Turski. Sve iz Tursku, a? Vidi se, imate svašta kvalitetno, mogu da ti da kažem. Vidi se. Koliko su čebići otprilike? Koliko se kreće bio meki tamo? Imaš manje, imaš velike, imaš 1500. Znači od 1500 pa ne more? Da, da, do 4,5. Pa dobro. Ništa, srećna rabota, ajde. Hvala, pa da hvala. Podate. Hvala. Ovo ćebe 6 godina imao sreću, brate. Nisi se čuo. Već čovjek kaže, dođi da kažeš. Dođi, dođi. Dođi. Ako se uzima postelina, ako se uzima postelina 6 godina, srećimo ti. E, te, čujete li ljudi? Ako neki hoće da ima sreću u brak 6 godine, dosta je. Kaj ćeš posle 6 godine? Postelina. Znači, to su tamo te postelina, da. Srećne. 6 godine, ljudi, dam u garanciju. Hvala ti, Enis. Koliko patike? Da mi je 25 evra. To te urgiram su 6 godine. Znam, bre, za planinarenje. Da, da, da. Ovo je jeftino, da ti kažem. Ovo vredi mnogo više, ali... Nove su oko 100 evra.
na akciju. Kude su ti za najskuplje? O, ti je 40 eur. Skupo. Ali za 35 mogu da ti da. Ali vidiš šta? Lepe, lepe. Znaš li koliko koštuje? Znam, ve, majstore, ali u redu. Znaš li koliko koštuje? Ne, njih, gledam, ja planinarim. Mogu da snimim, snimam video za YouTube, patike. Može. Evo ono što pričamo da ima jeftina, a kvalitetna roba. Salomon patike, koliko reče? 25 evra. A stvarno su u dobro stanje. I moj broj, tako da će vidimo, se probajam još malo. Ete, za planinaranje patike, ja grešku jednu jednu ne vidim na tike. Ja sam to ovo rekao za sefte 25, inače ono 35, 37 evra. Pa ti se do kraj video će dođeš do 50 evra. Majstor je dobar čovjek, dao bih ih za 20, ali mora se još promaje malo. Znači ne, tako i? Sam provjerao nešto. Aha. Ne provjerano pa. Dodao, kapiram. Vidjeli ste čoveka, to jest vidjeli ste laptopovi, aparati, vidjeli su, snimali su nešto? Snimali su. Ja te ozbiljno pitam. Snimali su. Laptopovi, aparati, tableti. Laptopovi ne rade, ne zna koje im je i ostalo ne zna da li radi, tako da možda prođete fino, a možda da bacite pare. U svakom slučaju, ako ste umejatni, ako znate da opravljate, što da ne. Ako ne ste umejatni, ne se jebavajte sa stvari koje ne znate da li su ispravne. U svakom slučaju, čovjek je pošten, lepo kaže. Ne znam da li radi, ne provjeravam, pošteno. Probajte slovo. 2500 Terex patike za planinarenje duboke. U odlično stanje. Od evo kod vas sve jeftino be obuća. Što jesi jes, znači istina, nije da pričaju za džabe. Pozdrav mene. Ne ozbiljni. To je pravo. Zaključak je da ovdje ima najviše stvari za planinarenje, ima jeftine patike, tako da kome trebaju stvari da planinari, to jest tike, stvarno ima veliki izbor i patike su u odlično stanje. Ima i malo poskup, ovaj majstor zadnji je malo poskup, ali dobro, svako ima pravo se staviti cenu koju hoće, sve u svemu sam vrlo zadovoljna. Mogu da kažem da stvarno nije za džabe ovaj pijac na glas, može se nađe od iglu do lokomotivu. Nabasali smo na tike nike, Oriđiđi 5000, ali može za 4,5, eventualno 4, ako ste ozbiljan kupac. Znači, na 4 bi se našli, 100%. U fino stanje, u svakom slučaju. Ovo je inače mnogo popularan model poradnje i ove patike su stvarno ko nove, bukvalno. Ovo je isto tvoje? Da. Koliko pare? Obišli smo ceo krug. Nema nigde kožna jakna za mene, trebala sam da kupim neku kožnu jaknu. Našla sam za Ivana, samo mu malečka. Kad bi dolao daleko, brown. Lepa koža, 25 evra, međutim muška. I nije problem što je muška, nego golema. Za mene, za Ivana malečka, a i on ima kožnu jaknu. I opći zaključak je da ovdje ima obuća u izobilje, ima i tehnika, ima i laptopovi koji rade. Tako da ima od sve pomalo, ali najviše obuća i patike i cipele. Stvari nešto nemam pojma, ima klasične pijačarske stvari, možda ima i neke original polovne, ali nismo nešto naleteli da nam zapadne za oko. I tamo na kraj pijac naleteli smo neku budalu koju uvek, znači od 10 ljubazna čoveka mora naletiti na neku budalu. Tako da, eto, ima fini prodavci, ima i budale, ko i svuda. Uplašio se što mu snimamo patike. Tako da sve vam je jasno, šta da vam kažem?
Sad ću pobegnem s njih. Ako bujem ove, gotovi ste. Ne. Ne, ne mogu stomak se sagnem. To je to. 2000 pečaleno. Odlično. Evo, izvoli. Pozdravlja da se nosi. Hvala. Ajde, pozdrav. Bolje mi od njega. Koliko su malecki? Koliko su malecki, vi, izvinite? Ne znam, nije moj... A nije vaše, nije vaše. Nine. Gosan Nine. Sve će dođe, dobro, dobro, ne znam ko je Nine. Patike pazarene za 2000 od 2,5 za planinarenje, samo još da planinarim. Duboke, kvalitetne. I tavčići dva komada, 250 dinara, ali neko onog što sam pitala, nema ga Nine. Ostavija tezgu Nine stavčići i nema ga, ali se vrnu u pijac i nađo za 250 dinara, ali nije malečki. Ne znam koliko su tavčići po Srbiju generalno po pijac, ovdje su 250, pišite u komentari koliko su kod vas. I obavezno da mi kažete kako vam se posviđao ovaj video koji još uvijek nije gotov. I da mi kažete kude ima po jeftin pijac nego ovdje, da idem i tamo da pečalim nešto. Sve u svemu sam zadovoljna, ljudi su raspoloženi za razgovor, za prodaju, hoće da spuste cenu, ima i bezobrazni, ali kao i svuda. Idemo da pijemo kafu negde, pa ćemo da vidimo šta dalje. Video it's not over yet. Ne, još gotovo bre, ajde! Popili smo kafu ovdje u Bujanovac, ako možda verujete, 100 dinara je kafa. 100 dinara. Graderičan espresso, produženi, s mleko. I to odlična kafa, graderičani, da li me čujete? Da gustarite na 200 gradericu. Ima da ulazim da si pijem kafu u Bujanovac. Tačka. Idemo sad da ručnemo u kafanu Evropa, bez J. Evropa MM. Ona mi se neko najviše posviđala na Google, a i u neki live na TikTok su mi dali preporuku za tu kafanu, pa idemo da vidimo kakvo je stanje na terenu što se tiče hrane ovdje u Bujanovac, sa pijac i sa kafu sam prezadovoljna. Ajmo! Stigli u kafanu, taman go zagrijali. Malo je rano za mesište koje smo poručili, ali kako je tako je, sad ću vam pokažem i cene, jelovnik. I definitivno jeste jeftinije nego kod nas. Kakve su porcije, ne znam, sad ćemo da vidimo. Konobari normalni, kafana golema domaćinska. To je to. Čajčić smo naručili. Šta smo naručili da ručkamo? Ja sam naručila svinjsku karađorđevu, za predjelo neke pohovane zdenke. Ivan je naručio teletinu, sos od nešto, pečurkice i pet ćevapa. Suflira mi od tamo, nema mikrofon pa ne znam da će se vam čuje uopšte, ali ne, neće se čuješ. Karađorđeva mini. Prosto me, ne znam, sramotam umjesto njih koliko je malecka. Šalim se, ovo je Karađorđeva. Ovako je treba izgleda Karađorđeva što tiče veličinu, a za ostalo će vidimo, sve izgleda ukusno. I lebac su ni zapekli. Negde kad odemo, mora da molimo da oni zapeču lebac, što bi trebalo bude normalno u kafanu. Ugostitelji, zapečen lebac je osnovno, ako ne su vruće lepinjke. Nema potrebe niko da vas moli.
Još jednom pa opa, zajedno svi na sto. Ma kakva je Evropa, na svetu nema to. Nemam nikakve zamerke na ovu kafanu, to jest bar ne krupne. Konobar je bio ljubazan. Hrana je bila ukusna. Karađorđeva je ogromna. Ova Karađorđeva može bukvalno za dva čoveka i bila je puna i lepo spremljena. Poh je tanak, tako da stvarno ne mogu da se žalim. Ne znam, znači što, tako i ne volim kad nemam za koje da gunđam. Mislim, mogu ja nađem, ali neću sad da budem cepi dlaka, ja tražim dlaku u jajca. Tako da, videli ste ovaj video, znam da vam se svideo. Bili smo na pijac, pili smo kafu, jeli smo i generalno cene su niže nego li kod nas u Gradelicu, Leskovac, sad ništa neću ni da pričam. Sve u svemu sam zadovoljna današnjom ekspedicijom, lepo sam prošla, kupila sam si patike, tapčići, jela sam. Šta više poželeti od života? Kola će me zgaze. Nisu me zgazila kola, znam da vas zanima. Like, share, subscribe za još ovakvih videa, kao i onih drugih i trećih i petih. Doviđenja privatno. Jel se privatno kaže?